vam puno što ste sa nama i danas. Pre nego što počnemo današnju emisiju, ja želim svima koji su me kontaktirali na svim mojim socijalnim, odnosno društvenim mrežama, da se zahvalim. Da se zahvalim i na kritikama, ali na svu sreću moju bilo je mnogo više pozitivnih komentara. Hvala vam puno. Ako imate nešto što biste podelili sa nama, ako imate neki predlog za neku interesantnu temu, nekoliko ste mi stvari predložili koje ću usvojiti i vrlo brzo ćemo raditi emisije baš na tu temu. Ali ako imate bilo šta, bilo kakav predlog, pošaljite predlog svoj u DM ili na K1 televiziju, na njihov zvanični profil Instagram ili na moj lični profil Goca Tržan ili ti Goca Tržan. Tako da, hvala vam puno. Ja se zaista trudim da budem što glasnija, što nenormalnija. Da pričam o stvarima kojima retko ko želi da priča, retko ko ima hrabrosti. Tako da, eto, hvala vam još jednom. Jedan veliki aplauz za ove devojke ovde koje su iz vikenda u vikend sa mnom, svega i svačega su se naslušale. Ako pogledate kroz prozor, tmuran je dan. Ne znam kako vi zovete ovu kišu, ja zovem kupusara. Nekako to me stalno asocira na neki ono. Znaš kad navodnjavaš kupus i ono, je tako, to sve nešto, grozno je vreme. Ali to je nama ide na ruku, zato što više ljudi kod kuće, pa će više ljudi danas da nas gleda. I to je dobro, zato što ćemo danas pričati o nečemu što utiče mnogo na naš život, o nečemu što, kako bih rekla, nas okružuje, bombarduju nas sa svih strana upravo ovim temama. Međutim, danas ćemo o tome opet pričati na moj, odnosno na drugačiji način. Danas pričamo o zdravoj ishrani, odnosno o tome da li hrana može da nas razboli i da li može da nas izleči. Jel se zdravo hranite? Da. Ova čips, smoki, idemo ludilo. Pa dobro, mora se od nečeg i umreti u stvari. Ne možemo samo ovaj, da ne, teško je. Međutim, da li iko od vas kada ide u prodavnicu čita one sitne, one na deklaracijama, ja ni ne vidim iskreno da vam kažem, treba mi lupa, ne mogu nositi lupu. Još sam mlada da nosim lupu u prodavnicu. Da li čitate šta su sastojci, čime je začinjeno? Ne. Da. Dobro, aha, gde nam je mikrofon? Dodajte nam mikrofon toj. Znači, ne čitate, 100% ne čitate. Ajde, uzmite vi mikrofon. Dođi kod mene, sunce. Šta misliš da je najopasnije od svih onih stvarčica što piše sitnim slovima na deklaracijama? Pa ja mislim su to neke emulgatori, neke dodaci, neka hemijske, neke substance koje uopšte nisu zdrave. Mi nemamo pojma šta je. Nemamo pojma šta je. Jer oni ako stave to ime hemijsko, je konta da bismo se svi uplašili. Ali kad stave E256, E12, ti misliš po nešto neki E. Nešto. To sve isto. Da ne čitamo, da. Da, da, da. Ima čak nekih, kako bih rekla, vrlo reklamiranih proizvoda koje su jedan molekul do plastike. Znate koji je to proizvod? A, margarin, znate da je margarin, je bukvalno jedan molekul do PVC-a. Znači, do plastike. Margarin nije nešto što ima bilo šta hranljivo, kvalitetno u sebi. Ali maslac, maslac je recimo zdravo. Ne, puter ovako na sebe, svuda bi stavljala sam, kao Francuzi. Šta misliš da najviše goji od svih namirnica koje konzumiramo svakodnevno? Pa šećer i hleb beli je katastrofa za sve nas. Znači, gotovo za sve, baš je štetan, jer prosto ugljeni hidrati nisu zdravi u tolikoj meri. Mislim, ja sam baš prešla na hrano ishranu, recimo, 2013. I to mi je odlično bilo. Stvarno sam u liniju, imala sam 15 kg manje nego sada. Dobro. Sada sam se malo opustila, ali kada vodim računa, jedem, znači, proteine i vlakna, znači, meso i povrće. Dobro. I rekli su mi da izbacim potpuno šećere, znači, čak sam i voće skratila, možda sam jednom nedeljno da se jede. Pored toga puno vode, limunade. Jesi srećna ti kad tako jedeš? Pa nisam baš. Pa nisam ni ja, moram bude malo i srećna. Hvala ti puno, Senji, hvala ti puno što si podelila svoje. E sad, svi smo mi ovde manje više nestručni, čitamo raznorazne postove, pratimo raznorazne food influencere koji nam govore šta je zdravo, šta nije. Međutim, bilo bi red da pozovemo nekog koji je stvarno stručan, koji je završio silne velike škole, fakultete. Ja bih zamolila Marinu Luketinu Šunjku da dođe ovde kod mene. Ona je doktor nauka, znači vi niste onaj
kako bih rekla, priučeni nutricionista koji je otišao na kurs, pa će sada nam objasni šta je zdravo, a šta nije. Malo priučen, malo više priučen. Vidim, da, čim ste doktor nauke. Je li ima ono DRMR ispred vašeg imena i prezimena? Iskreno da kažem, nisam nešto ljubitelj tih prefiksa, znate, ja se najdraže izražim kao nutricionista. Dobro, onda je nama lakše. Onda je nama lakše da vam se otvorimo. A kad je tu DR ispred, onda smo malo rezervisani. Onda niko neće da kaže od čega se goji. Definitivno niko. Da, znate da je jedna moja koleginica pričala meni kad je otišla na neki kamp, na Zlatibor, znate da tamo ima onaj kamp, i sad idu na razgovor sa doktorom. I pita njih doktor, ide svako ponosom, kaže, dobro, kažete mi na što sumnjate, zašto se gojite? Kaže, kako to mislite? Pa kaže, svi sumnjaju, ne znam, na štitasto železdo, pravim će, kaže, doktor, da izvinete, ja sumnjam na hranu. Tako da, jel to to? Molim vas, sedite, Marina, u prvu stolicu. Kao što reče moja sagovornica malo pre iz publike, svi smo naučili to da ti beli šećeri, prerađevine i tako dalje nisu zdrave. Ali vrlo često čini mi se da u hrani se kriju neke komponente koje ni mi sami nemamo pojma šta su. Da ne pričamo o povrću koje nam se savjetuje da jedemo, a neretko se dešava trovanje pesticidima, zato što nemamo pojma čime je prskano, taj neki, kako se to zove, da li HACCP ili, jel se tako zove to, kad mora da se ispoštuje kadenca? Ne, karenca je vreme prskanja. E, tako je. Često se ne poštuje zato što prosto je imperativ prodavati što više i zaraditi. Od čega bi trebalo da se držimo kao... Ja se sećam kad sam bila klinka, sećate se one piramide nacrtane ishrane. Pa šta treba da se... Kontam da ni svakodnevno jedenje proteina i povrće samo nije zdravo. Nama treba i ugljeni hidrati zapravo. Tako je. Pa, da vam kažem, pitanje je vrlo kompleksno. Te tako odgovor ni ne može da bude... Vi odgovorite kako god želite. Rečenicu dve svakako ne može. I da, nažalost, da od ovog našeg današnjeg potrošača traži da bude beskonačno edukovan i da nikako ne sme da veruje baš nijednoj deklaraciji koja piše. Dobro. Pominjali ste, evo vidim, baš razne dodatke koji se nalaze na raznim proizvodima. Ali njih ima toliko sada da bi trebali da nosimo spisak, ono, šlajfno jednu kao čaršaf, da bismo prepoznali šta ne smemo da jede. Da, tako da ja vrlo često na svojim predavanjima kažem i pokažem jednu veliku sliku prodavnice jednog supermarketa i na pitanje šta je ovde hrana, nažalost, odgovor je ništa. Kako to mislite, ništa? Naravno, uslovno rečeno. Dobro. Jer u želji za bržim životom, za skraćenim putem do našeg tanjira, jer nemamo vremena, smo se beskonačno udaljili od prirode, te tako niko od nas nema ni svoje neko parče zemlje ispred svojih vrata, gde je posadio svoje, nešto što će pojesti. Pa smo, nažalost, svi upućeni na prodavnice, supermarkete i sve ostale, da kažem, velike lance proizvodnje koji, da bi brzo stigli do tržišta, kako bi bili efikasni i vama konstantno na usluzi i na 24 sata i nije ni njima zameriti, iskreno. Potrebno je da naprave proizvode koji će imati raznorazne rokove. Nažalost, to su neki najmanji su rokovi od neke 2 godine. Te tako da ako realno razmislite, uberite jednu jabuku, pa uzmite samo jedan list u ruku nečega i malo ga stegnite ili držite u ruci, on će brzo da oksidiše i od njega nema ništa. Što će reći da ono što stoji na našim policama od neke 2 godine, šta tu ima živo? Tako da bih ja pre nego što bi uopšte pričala o hrani i odnosno govorila o tome šta je to što bi bilo dobro za naše zdravlje, šta je to što nije dobro za naše zdravlje, preskratila te neki put pa došla do toga šta je to živo, a šta je to što nije živo, te tako analogno tome ono što traže naše ćelije koje su žive i koje funkcionišu sa odgovarajućim oksidoredukcionim potencijalom koji je u minusu, sad da baš ne opterećemo previše slušalce, ali znači mi da dokažemo da smo živi, naše ćelije se nalaze u tom takozvanom negativnom potencijalu, što znači da proizvod neki, ako biste uzeli, postoje aparati za merenje takozvanog oksidoredukcionog potencijala i ako biste vi želeli tako nešto da proverite na nekom od supstanci, videli biste da je ona i tekako u plusu i vrlo pozitivna, a naše ćelije su u minusu i traže nešto u minusu, da ne kažem, traže živu supstancu. Dobro. Te na pitanje šta je to što bi nama beskonačno bilo dobro, jeste ono što je živo. Pa čak, na primjer... To znači šta?
Evo ovako najjednostavnije i najkraće, ono što uberemo i ono što sami uzmemo u ruke da kažemo da je sveže. Svaka supstanca koja bi bila. Ili uzgojimo sami ili je neko uzgojio, a ona je sveža. Tako da... Svesni ste da to u gradovima... To sam htjela da kažem. Čak više ni u selima nije toliko moguće. Tako je, nažalost, da. To je sljedeći komentar. Jer to je zapravo posljedica savremenog brzog načina života. Te iz toga i sama Svjetska zdravstvena organizacija beleži da drastično godinama rastu smrtni slučajevi izazvani hroničnim nezaraznim bolestima. Te tako, recimo, samo jedan podatak Svjetske zdravstvene organizacije koja od 2019. recimo do korone, pa ovo sad na ovamo je malo teže dobiti rezultate, ali recimo izražene stope smrtnosti su i to 30% od kardiovaskularnih bolesti. To su znači... Posljedice loše ishrane. Loše života, nekretanja i tako dalje i tako dalje. Koliko sam shvatila da mi svakodnevno jedemo uglavnom smeće, mislim da se ne lažemo, od hleba koji više nije hleb. Ja se sećam kada sam bila dete, odrastala sam kod baki i deke na selu, išla sam svakog raspusta, svakog vikenda u Grinovce, to vam je ispod rudnika u Šumadiji. I sećam se da smo imali kozu i svako večer i svako jutro bismo pomuzli kozu, pili smo sveže mleko kozije. Baka i deka su sadili ono što je moglo sezonski. Nismo mogli da jedemo paradajz zimi, znalo se kad zri paradajz, kad može da se jede. Nekako se to sve preokrenulo, navikli smo da u svakom trenutku imamo sve. Da li princip zdrave ishrane zapravo u današnje vreme suštinski nemoguće? Da li ste odličan uvod? Sve to što ste objasnili, to je pravilo dobre ishrane. Danas, nažalost, nije nam to pristupačno, pa prosto prinuđeni smo, svi smo prinuđeni na prodavnice, što kažete, čak ni u selima takve stvari su relativno izgubljene. Da ne pričemo da selo opustilo, pa nema više ko da uzgaji. Tako je, bojim se da ćemo se brzo svi vratiti na selo. Nemojte da se bojite, ja jedva čekam. Meni je selo odbio, ja obožavam selo. Iskreno rečeno, to je moja želja. Da vam kažem da selo, seoski život je fantastičan, možemo pričamo šta hoćemo. Aplauz za sve ljude koji dalje žive na selu i koji se trude da žive u skladu s prirodom, u skladu sa seoskim načinom života. Selo je keva, što bi rekli, iskreno da vam kažem. Taj princip kao idem u grad po svaku cenu, iskreno ne vidim više smisla. Da, pomenuli ste ovu interesantnu piramidu ishrane. Da, ja se sećam toga vizualno nam je bila prikazana. Vrlo interesantno i njeno po toj piramide mediteranske ishrane. I njeno poreklo vodi još iz studije 7 zemalja koju je pokrenuo Ansel Keys 50. godina 20. veka i koja nije trajala kratko, vrlo dugo. Čak gde je obuhvaćeno 7 zemalja, nekakvih 18 kohorti, ali je tu bila vrlo interesantno u samoj studiji što je to bila takozvana studija kontrasta gde je čovek, gde je Ansel Keys birao u okviru jedne zemlje kontrastne populacije. U kom smislu, što želim da kažem? Populacije koje su bile na obali mora i populacije duboko u kopnu. Dobro. I ono što bih izvukla iz te studije, što je jako interesantno za, naročito danas, jednostavno objašnjivo i može da se shvati, jeste to što je u to vreme, tih 50. godina 20. veka, Finska bila ruralna zemlja, bila je jedna od učesnica studije, ruralna zemlja koja je obilovala mlekom, bavili su se stočarstvom, bilo je puno mleka, mlečnih proizvoda, putera, sireva punomasnih, mleko punomasno i tako dalje, ali neverovatno visoka stopa smrtnosti kardiovaskularnih bolesti. Analog tome, i gde je procentualni udeo masti iznosio 40%. Zapamtite 40%. 40% udeo masti u dnevnoj ishrani? U dnevnom obroku. Dobro. E sad, ostavimo za trenutak Finsku, da odemo na kontrastnu zemlju, a to je Grčka, to je bio Krit, kao i neke od mediteranskih zemalja, obale Italije, pa čak i obala Dalmacije, koja je tada učestvovala u studiji, gde je konstatovano ni jedan slučaj kardiovaskularnog oboljenja, a ne smrtnosti. Da, ali oni zaboravaju da uključuju jednu stvar. Oni svi piju vina neograničeno mlako. Možda alkohol igra ovo ozbiljno ulogu. Da vam kažem, nije neistina. Jedan faktor ima.
Da, to je čuveni francuski paradoks, a to je ono kada je dokazano da jedna čaša vina, zahvaljujući resveratrolu, to je jedan flavonoid koji se nalazi u vinu, odnosno u ljusci crnog grožđa i semenu crnog grožđa, ne belog, koji putem fermentacije, prilikom nastanka procesa vina, fermentiše i odvaja taj resveratrol tamno ljubičaste boje, koji je 50 puta jače od C vitamina, 20 puta od E vitamina. I to je jedna dokazano, baš i u toj studiji, dobra preventiva kardiovaskularnim bolestima. Ali studija je pokazala samo jedna čaša. Gde? Čak i osobe, molim vas, poslušajte, i osobe koje nijednu čašu nisu uzele su imale veću stopu smrtnosti od onih koji su uzimali jednu. Od hitno da počnem da pijem. Dalje, dve i više, naravno sve veća i veća stopa smrtnosti. Mm-hmm. Ali da se vratim samo na brzinu na onih 40% masti. Dobro. Jer je i na Kritu i na mediteranskim zemljama, Dalmacija, Francuska, Italija, također udeo masti bio 40%. Ali druge vrste masti, ja? Bravo. Tamo je udeo masti odlazio na maslinovo ulje dobro. I mast iz kozijeg sira i kozijeg mleka. Na koze su kevač. Analog ovamo mleka i mlečnih proizvoda kravljeg mleka. Mm-hmm. E sada, danas primetit ćete, iako su te zemlje u pitanju, iako i dalje postoji maslinovo ulje, raste stopa smrtnosti i javljaju se kardiovaskularne bolesti. Dobro. Međutim, to je stres. U ta doba, ne, ima još jedno objašnjenje vezano za te masti. Mm-hmm. Tih 50. godina proces dobijanja tog maslinovog ulja nije bio isti kao danas. Drugačiji. Danas to radi industrija, radi na visokim temperaturama, tako radi u velikim količinama. A tada, znate kako se tada dobijalo maslinovo ulje? Znam, kamenom se, imali su jedan kamen dole, tako jedan kamen gore, mm-hmm. mazga štapom vezana, obilazi veliki krug, kamen se približava jedan drugom tako i iscedi se maslina i dobije ulje, ono takozvano devičansko ceđeno na hladno. Jasno. Danas nema toga. I hoću da kažem da je taj, da se vratim na onaj opet početak živo i neživo, da je to ulje dobijeno na taj način, hladnim ceđenjem, sačuvalo nezasićenu masnu kiselinu živom. Aha. Jer pomenuli ste malo pre i onaj margarin s početka priče za koji ste rekli da je plastika. Otrov. Ali, taj margarin je počeo od biljnog ulja u želji da se pobegne od masti. Od masti, jasno. I svega. A da dobijemo nešto što možemo namazati na hleb, mm-hmm. se radila hidrogenizacija biljnog ulja. Upravo ono što je dobro u tom biljnom ulju, a to je nezasićena masna kiselina. Koja je antiinflamatorna i tako dalje. Tako je. I ono maslinovo ulje koje je dokazalo da nema smrtnih slučajeva, tih 50-ih, je sada hidrogenizacijom pretvoreno u običnu mast, odnosno u čistu plastiku, jer je proces uvođenja vodonika na taj način toliko jak, te je molekulo krenuo u cis položaj. Sve organske supstance u našem telu su u nekom takozvanom trans položaju. Ovo, okretanjem molekula dobili smo grešku. Gospođo, i vi ste mi namotali mozak, moram da uvedem još jednu gošću. Može? Nadamo. Kao što vidite, zdrava ishrana nije ni malo jednostavna. Zdrava ishrana bi trebalo da bude glavni postulat našeg normalnog života. Ali naravno i kretanje, objektivno, nekada su naši stari svako jutro ustajali u 5, ode da očisti štalu, da pore, da pokupe letinu i tako dalje i tako dalje. Jelo se meso samo kad se ima, nije postojalo meso da se jede svaki dan. Tako da mislim da smo mi dobro zastranili, a nek nam je Bog u pomoći, ali da mi vidimo dalje kako to sad teče, kako ćemo zdravije da se hranimo. Doktorka Tijana Dangubić, internista, endokrinolog, magistar ishrane. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Dobar dan. Se vi slažete sa nama da ta zdrava ishrana praktično pa skoro nemoguća u gradskim uslovima života? Pa gledajte, nije tako nemoguća. Postoje pijace, postoje mali proizvođači. Mm-hmm. Oni su se svi sada na neki način umrežili. Treba samo dobra volja, čvrsta disciplina. I mnogo para. I mnogo para, a to je u stvari najveći problem, što sada u stvari zdrava hrana puno košta. I ja se nadam da će se tu negde nešto promeniti. Nešto promeniti. Jer sedite, molim vas, Tijana, ajde da popričamo i o tome. Da. Hladno ceđeno maslinovo ulje je ono što piše na svim maslinovim uljima koja kupujemo.
Međutim, naravno, da po boji i po tome u kakvoj su flaši pakovana, jasno nam je da to nije hladno ceđeno maslinovo ulje. Moj teča u Istri ima svoj maslinjak i stvarno mi pokloni kada odem svake godine, bar jednu i pol litru. To je ulje tamno, boje petroleja, izuzetno je tamno. Specifičnog ukusa. Specifičnog, malo peče kada ga pojedete. I kada ga pustite ovako, to nije ulje. To je kao ono motorno ulje. Toliko je gusto. Kako vi mislite da možemo da se u našim uslovima života gradskog zdravo hranimo? Evo, spomenuli smo da postoji način da se dođe do organskih namirnica, do boljih namirnica, ali na kraju to košta, mislim, za jedan prosečan srpski budžet izuzetno mnogo. Pa gledajte, industrija upravo ide ka tome da nezdrava hrana bude jeftinija, koja je bogata šećerima i nezdravim mastima. Jel stvara zavisnost ta hrana? Stvara i zavisnost, jer luči hormon sreće. Vi kad pojedete čokoladu ili sladoled u koji u sebi sadrži dosta masnoća, on se topi, ima u sebi čokoladu, vi budete srećniji i zadovoljniji, rešavate neke svoje unutrašnje probleme u stvari tom hranom i vi tu hranu jeftinije jeftino plaćate. Za razliku od voća i povrća, naročito ste primetili u onom odeljku gde se nalaze organske namirnice, to su najskuplje namirnice. I ne izgledaju tako lepo kao ove. One ne izgledaju lepo, ali morate priznati, i rekli ste da ste odlazili kod bake i deke, da ni te namirnice nisu izgledale lepo, ali da su imale neki ukus. Dobro, i brali smo ga s drveta, znali smo što verimo. I to je imalo nekih svojih čari, i to vaše penjanje na drvo je imalo fizičku aktivnost, tako da ste vi u stvari odrastali jedno detinjstvo koje, nažalost, naša deca više nemaju. Nisu više fizički aktivna, ne mogu da uberu zdravu, netretiranu jabuku. Veoma je u stvari veliki problem i da imaju bar jedan kuvani obrok, jer su roditelji sve duže na poslu. I mi ulazimo u jedan začarani krug i ulazimo u stvari u problem gojaznosti od ranog detinjstva na kojem mora da se poradi. I to da se poradi ozbiljno na nacionalnom nivou, jer su već mnoge zemlje pokrenule razne, da kažem, kampanje koje su bile vrlo uspešne. Čak i Amerika, koja je poznata po najvećem procentu gojaznosti, da kažem, u tom nekom zapadnom svetu, je ozbiljno krenula u kampanju da se ljudi više kreću, da jedu više povrća, da se smanji unos nezdravih mastima. Ali to njihovo povrće, kako bih vam rekla, nije nešto što je preterano zdravo. Zbog pesticida, zbog raznoraznih hemija kojima se prska voće i povrće da bi brže zrilo ili da bi ostalo duže u tom obliku, da bi imalo bolji ukus. Sada se svašta nešto radi. Radi, čini mi se, sa povrćem. Prema tome, nekako kad uđem u taj supermarket, sve to što vidimo tako idealnog oblika, sve sjajno, uglavnom je namazano voskom. Znate što ima jedna sretna varijanta u kojoj nekako bar malo možemo da se zaštitimo od tog nekontrolisanog prskanja? A to je što ta hemija srećom se uglavnom vezuje za celulozu. Te tako ako iscedimo sok od jedne paprike, pa iscedimo, hladno iscedimo sok od paprike ili iscedimo sok od šargarepe ili čega god želimo od povrća ili voća. U mnogome smo se zaštitili od te neke hemije, jer se ona prosto po prirodi više vezuje za celulozu. Pa da, onda dolazimo do onog glikemijskog indeksa, da često ceđeni sokovi zapravo su mnogo veći glikemijski indeks kada ga popijete. Ja znam recimo za naranđu, da kada popiješ ceđeni sok od naranđe, glikemijski indeks je nenormalno visok, naročito za ljude, jer je sada kao poplavate neke, kako se ono zove, insulinske rezistencije. Prosto, mi smo stvarno u jednom začaranom krugu, ljudi su izuzetno zbunjeni. Često, ja pratim, doći će kao treća gošća upravo jedna mlada žena koja se time bavi i mi često odlazimo na police gde piše zdrava hrana. Zapravo, šta je od tih namirnica i da li je išta suštinski zdravo? Evo, pitanje i za jedno i za drugo. Pa ja uvek posumnjam.
Ja ne čitam pretjerano deklaracije, gledam stvarno da kupujem hranu. Ja svaki vikend odlazim na pijacu, to su bake i dekice koje donesu 20-10 svojih organskih jaja koje su bogatije omega-3 masnim kiselinama. Znači kupim organski gajeno meso, oni donesu i neko pile, patku. Tako da vi možete i u gradovima naći zdravu hranu, da to ne bude supermarket, nego smo mi navikli da brzo kupujemo, brzo jedemo, brzo živimo i upravo ta brzina nama pravi bolest. Nije samo nezdrava hrana ta koja će nama izazvati insulinsku rezistenciju, nezdrava ishrana, nego je upravo taj brzi način života, stres, količina obroka u toku dana. Količina obroka, kojom brzinom vi jedete, kojom brzinom odlazite na posao, kojom brzinom radite. Znači, sve to zajedno utiče na to da li će se neka bolest razviti ili ne. A evo konkretno pričam i o insulinskoj rezistenciji koja je sve više. Bilo je uvek, ali je sada srećom sve više spominjemo jer je to jedno stanje, predijabetesno stanje i zato je bitno da se priča o njoj upravo da ne bi došlo do dijabetesa. Marina, od ovih silnih, da li ima neka koja nije opasna za nas? Ja bih samo još nešto dodala na temu insulinske rezistencije. Smatram bitnim. Negde do te insulinske rezistencije dođemo i mi, znate čime još? Čestim jelom. Čestim grickanjem. Znam, ja sam ta. Tako sam je dobila. Ključni faktor rešavanja od insulinske rezistencije, pored pravilne dijete, pored pravilnih propisa i šta god, jeste uobročenost. Razmak između obroka. Razmak između obroka mora biti minimum 4 sata. Naravno da osobe koje već imaju insulinsku rezistenciju imaju poseban režim i one moraju da vode još plus nekoliko faktora računa, ali oni koji je nisu dobili, da je ne bi dobili, strahovito moraju da vode računa o tome. Jer to stalno grickanje je konstantan poziv insulinu da izađe da vari. Konstantan poziv. Ali ima još jedna stvar na koju ljudi zaboravljaju. Ja kao ne pojedem ništa, ali sam popio ceđeni sok, uzeo sam žvake. To su sve, kako bih rekla, triggeri za pokretanje pankreasa da pusti insulin. Je li tako? Pa ne baš svi. Žvaka svakako. Dobro, zato što kao dešava se taj enzimski proces u ustima koji aktivira pankreas. Kreće se, jednostavno zove. Dobro, a kad popijemo ceđeni sok, voćni sa šećerom? Sa šećerom nema priče, mislim. Pa ono, kao popila sam u kafiću kafu bez šećera, bez mleka i kao jabuku, sok od jabuke. Vidite ovako, ako je taj sok isceđen, a nije industrijski dobijen, je druga priča. Razumete? A ne, onaj bistri, znate, onaj iz tetrapaka. Ne, to naravno nema govora o soku. Mislim, i tu je šećer prisutan i tu nema priče o pravilnom izboru. Znači, svakako će se izlučiti insulin. Koliko ja shvatam, jedan od tih okidača mnogih bolesti, mnogih zapaljenskih bolesti inflamatornih u našem organizmu, jesu komponente ishrane svakodnevne naše. Šta je to što mislite da je najotrovnije za kancer, odnosno najizazovnije za kancerogene ćelije u organizmu? Koliko sam shvatila, ako dobro sam ja to razumela, svi imamo kancerogene ćelije u organizmu, samo je pitanje da li su one u stadnom mirovanju i da svaka ćelija može biti kancerogena ako je takvom se nešto desi, pa je izazovemo. Šta je to što stvarno trigiruje i što je upali te procese u našem organizmu? Vidite, svaka naša ćelija ima svoj neki metabolički put kojim funkcioniše u normalnim uslovima. Onog trenutka kada mi promenimo uslove, pri čemu želim da naglasim uslove sredine u kojima, odnosno promenimo pH okruženja u kome se nalazi naša ćelija, pošto mi bi trebalo da funkcionišemo idealno u našem pH koje naše telesne tečnosti imaju, to je 7,34 do 7,44, a to znači blago alkalan. E sada, ako u našem svakodnevnom unosu dominira supstance koje će nas voditi ka kiselom, mi tekako pravimo uslov da napravimo... Znači, hrana koja je, kako bih rekla, po znacima navoda, kisela. To ne znači limun. To ne znači ukus kisela. Tako je.
Tako je, to je vrlo važno da ljudi znaju. Znači, ono što je kiselo ovde u ustima ne znači da je kiselo u našem organizmu. Limun je, na primjer, baš alkalan, koliko sam ja shvatila. Limun, kada pomenete, da, u smislu tom, zato što je reč o živoj organskoj substanci i ima limunsku kiselinu kao organsku kiselinu koja disosuje lepo na soli. Ali jake kiseline tipa hlorovodonične i azotne i tako dalje, to su te jake kiseline. Mi, nažalost, naravno, ne unosimo ništa tako. Ali u našem životu obiluje ogroman procenat proteina. Jeste. Veliki procenat proteina koji po metaboličkom putu razlaganja se razlaže do mokraćne kiseline, ne do ugljen dioksida i vode. Te je to direktan udar na naše bubrege. I ako mi preterujemo u toku dana sa velikom količinom proteina, prosto naš sistem ne može da izađe na kraj sa time da bubrezi izluče ono što mogu i što postižu, ali ne postižu veliki unos. Ja moram da ponovim ovu temu, zato što ste otvorili toliko vrata, a nije jedno, još nismo uspjeli da zatvorimo. A naravno, što sad moram dovedem još i da se slažete dovedem. Ja bih se samo dovezala što se tiče karcinoma i koja je najopasnija namirnica, to jeste šećer, jer maligne ćelije na sebi imaju insulinske receptore i vi praktično hranite maligne ćelije šećerom. Znači, šećer u svakom obliku, čak i one iz voća? Naravno, i iz voća. Jedan naučnik, Danac je u pitanju, je držao jedno predavanje na našem kongresu i svi smo bili vrlo iznenađeni. Jedna velika studija je pokazala da čovek danas apsolutno nema iste enzime pankreasa kao što je imao kada je bio sakupljač i kada je brao plodove, jeo, kretao se po 12 km i više dnevno da bi našao nešto da pojede. I da su naučne studije pokazale da u stvari previše voća, svežeg voća, sada u stvari pravi jedan možda malo i metabolički disbalans u smislu da se više stvara triglicerida nego što se stvaralo kada je bio onaj pračovek koji je bio u stvari samo na toj biljnoj ishrani. Jer smo mi ipak duž ove vekove, da kažem, prošlo je mnogo godina i čovek se razvijao i fizički, ali i način ishrane se prilagođavao tim fizičkim promenama. Ok. Jel mogu da uvedem i treću gošću? Naravno. Moja treća gošća danas je već bila u moje emisiji prošle sezone, kada smo pričali o ljudima koji su pobedili, o ljudima koji su se izborili za svoj život na jedan volšeban način. I tada sam ja nju počela intenzivno da pratim na Instagramu i redovno je pratim, moram da priznam, nema puno ljudi koje redovno pratim i koje baš onako pomno pogledam šta priča, jer mislim da je ogroman broj gluposti koje gledamo na Instagramima, TikTokovima i tako dalje. Međutim, Nastasja Nedimović je fantastična, zato što toliko pametni dođe, Nastasja, dođe do što nam. Ovo je ženica koja ima dvoje dece. Pogledajte kako izgleda. Preživela je jedan od najtežih oblika kancera. Pre koliko godina to bilo? Pre 6 godina. Pogledajte kako izgleda sada. Ono što ona postuje na svom Instagramu je prilično otrežnjujuće, moram da kažem, ali takođe i zastrašujuće. Znači, ti kada si pokazala beli luk kineski i ovaj naš i objasnila nam šta je beli... Znači, to ću ja da vam ispričam, pošto je ona... Moram ja malo da preuzim spotlight. Hvala ti puno što si došla, jesi mi ponovo donela knjigu. Ja ovo već imam. Imaš. Kako ne? Ja sam donela imunomaniju prošli put, ovo je smutomanija. A, ovo je smutomanija. E, pa onda nema, neću da dam. Ne može. Izvinite, stvarno. Ovo meni treba, ja sam starija žena, snađite se. Ili imamo da se kupi? Ima. Poručuje se na mom Instagram profilu za sada. Smutomanija, ovako možete lako da dođete i do ovakve linije, a i do zdravlja. Sedi, molim te, Nastasija. Jedan od klipova koji je meni strašno pobudio pažnju sa njenog Instagrama, pored svih drugih koji su fantastični, jeste kada je pokazala beli luk. I pokazala nam je... Ja se stalno pitam, od uvek sam volala beli luk, kao dete sam upravo to sa sela ovako umakala, beli luk u soji, jela slaninu, ništa mi nikad nije falilo, nije me boleo želudac. Sada kad pojedem bilo šta s belim lukom, prosto mi nije, mislim, nije mi prijatno. I onda mi je ona zapravo objasnila. Znate da postoji beli luk kineski i beli luk domaći. Beli luk kineski je ovakav, savršen onim kesicama. Nema bradu dole, nema ono, jel? Korenčiće. Tako je, nema korenčiće.
ja to zovem brada, to što kao od nje sam prepisala. Objasnila je lepo Nastasija da se kineski beli luk gaji u fekalijama zapravo. Navodnjava se kanalizacijonom vodom, što je kod njih sasvim normalna stvar, jer oni stvarno nisu u mogućnosti. Kanalizacijona voda je, gospodo, draga fekalije. Ove naše sobstvene. Kasnije se tretira hlorom da bi onako bio beo, pa se onda prska nekim čudovištem, Bože me ti pa sačuvaj, i onda ga dobijete onako kakav jeste i kada to unesete onda vas boli želudac, onda vam opadne kosa i tako dalje. Hvala ti puno za postove koje postuješ. Nećemo da se vraćamo na tvoju bolest, hoću da te pitam samo od svih ovih namirnica koje smo spominjali, šta misliš da je ono što je kod tebe trigerovalo tvoje stanje celokupno? Pa mislim iskreno da nije baš toliko hrana, možda je bila koliko je bila trudnoća, to stanje je drugo stanje u stvari. To je nešto što je trigerovalo. Dobro. Ali hajde da kažemo, to je neki stres za organizam. Da, ti si sportista, ti si preozbiljan. Jeste, da. Ali dosta sam jela, na primjer, mesa kao sportista i nismo imali baš prilike da naučimo od nekog nutricionistu, na primjer, tad u to vreme. Davno je to bilo. Da, ali vidiš, imaš nutricioniste kod kojih kad odeš da bi smršao, jel, pošto je bitno da si zapravo mršav, a ne da si zdrav. To je vrlo bitna razlika. Evo, sad je gospođica rekla, samo proteine jedem i povrće, znači samo meso i povrće, pa ni to nije zdravo jesti. Naravno. Balans je najbitniji. Pa jel? Da, dobro je po nešto, nije baš da se izdržava. Ali većina nutricionista savjetuje to. Izbaci sve moguće šećere i samo povrće i samo meso i od toga ćeš da smršaš, ima da budeš kao nova. Ali šta se onda desi? U stvari, da, zakiselimo organizam, malo pre ste i baš govorili o tome. I fitness instruktori isto, ajde da kažem, oni dosta onako izbacite šećer koji goji, odnosno koji ima puno kalorija, ali zato koristite puno onih veštačkih zasađivača koji ne goje, ali u stvari stvarno napravi se i tada još gori i veći problem. Tako da ne goji sad određena hrana, ti možeš da budeš mršav i na čipsevima. Možeš. Ako ti potrošiš te kalorije. Tako je. A možeš i da jedeš najzdraviju hranu pa da se ugojiš od nje. Zato je jako bitan i san. Nismo spominjali do sad san koji igra ključnu ulogu u zdravlju. A tek to što niko ne spava od nas, to je čudo. Pa ja sam, na primjer, napravila test pošto sam se interesovala za to i pokušala sam svaki put kad uspavljam svoju decu da i ja zaspim. Nije mi bilo teško u stvari uopšte. I zaspim, znači, maksimalno do 10 uveče. Ja se budim ujutru pre alarma, pre pasa svojih koji imam, znači pre svih i prepune energije, jer je jako kvalitetan i bitan sam taj od 22 časa do ponoći. Da, to se dešava obnavljanje ćelije, je li tako? Tako je, i luči se određeni hormoni, hormoni rasta, je li tako, ako ne grešim, i ti takozvani noćni hormoni. Melatonini i tako dalje. Da radi naša čuvena epifiza koja sintetiše melatonin, serotonin između 11 i 1, to je Tesla mnogo dobro znao. Ili spavao isključivo u to vreme i ustao je stalno u 2 sata po ponoći i radio do 7 ujutru. Znači, vrlo mudro koristići upravo maksimum epifize. Tako je. Evo i ja da se nadovežem na melatonin. Da bi se melatonin lučio, neophodno je da vam u sobi bude potpuni mrak. Tako je. A, ne držimo telefone, palimo televizor. Iako legnete u 9 sati, mislite da ste legli na vreme i da ćete zaspati u 10, ali držite svoj mobilni telefon ili gledate TV koji ne bi trebalo uopšte da imate u svojoj spavećoj sobi, vaš melatonin neće moći da počne da se luči i vi ćete samim tim kasnije ulaziti u san. Kada kasnije ulazite u san, vaš nivo kortizola koji bi trebalo da bude sada nizak će biti viši nego što je normalno i on će pokrenuti i mnogi drugi hormone i mehanizme koji će između ostalog uticati i na gojaznost i na funkciju svih ostalih hormona, uticat će i na vaše raspoloženje ujutru, na vašu energiju i uopšte na čitav metabolizam. Jao, devojke, morate mi obećati da ćete doći ponovo, jer ja sam vas pozvala zbog zdrave ishrane. Mi smo otvorili insulinsku rezistenciju, otvorili smo i nutricionizam, otvorili smo mršavljenje. Zdrava hrana, odnosno zdrava ishrana, ne znači nužno i ishranu koja će vas učiniti mršavijima. Tako je. Većina ljudi počne da se zdravo hrani da bi bila šta? Mršava, da mogu da uđem u haljinu za venčanje, da mogu da uđem u svoje stare pantalone i često pribegavamo tim receptima i novim nutricionističkim tendencijama. Koliko imaš godina ti, sunce moje? 33.
Joj, bubica! U moje vreme, evo, mi smo tu bliže godinama, kad sam bila klinka, kod nas nije bilo mnogo gojazne dece, se slažete? Ni alergične. Ni alergične, ni gojazne dece. Jeli smo slaninu, pržili smo na svinjskoj masti, nismo jeli meso svakog dana, jer prosto, nije bilo ni para, kako bih rekla, skupo bilo meso. Hoću da kažem, da li zapravo nov način života koji nam je pružio sve, dao je čoveku sve, a uzeo mu je možda mnogo više? Tako je. Mnogo skratio je. Na dohvat ruke vam je pašteta koja nije skupa, na dohvat ruke vam je viršla koja nije skupa. Da, a to je više, mislim, hemije i... Tamo je puno nitrita i polifosfata. Nažalost, ti nitriti zauzmu mesto onim nitratima koji su potrebni u našem sistemu, te dobijemo poprilično toksina. A ako dodamo tome da nepravilnim načinom ishrane sa velikom količinom šećera, sa velikom količinom proteina, jer nas uče da jedemo mnogo proteina, da će nam mišići porasti, a u stvari naši mišići vežu vodu, a ne vežu protein. Tako je. I ovo, puno, puno tako nekakvih, da kažem, istina i zabluda u našim životima postoje, tako da je pravo vreme, kao što je doktorka rekla s početka, odraditi pravilnu edukaciju, informaciju, pružiti dobru informaciju. Molim vas da dođete ponovo, mislim, stvarno smo, nije nam dovoljno sad vremena, jer imamo još jednu temu, a želim da pričam o ovome, jer je ovo vrlo važno, i upravo iz tih razloga i ti verovatno si videla mnogo food influencera na Instagramu, koje ti savjetuju gomilu nekog semenja, gomilu, mislim, kako bih rekla, nemaju svi ljudi ni para za to, niti umeju to da spreme, niti, a nekako svi smo umeli da jedemo sočivo kao deca i kuvan pasulj i tako dalje. I ništa nam nije falilo, nismo imali čija seme i nismo imali kinou, ali smo imali proso, imali smo lan, imali smo sve ono što je sa naših prostora. Slušam te. Ali sad kad spominješ proso, ljudi danas govore, kad ja kažem ajde pojedite proso, oni to je hrana za papagaje. I oni svi misle da je to neka nova in izmišljotina hrana, ali to je u stvari. Pa zato nužno ni ne mora da znači da u stvari zdrava hrana mora da bude skupa jako. Ako ne moramo kinovu da je jedemo, možemo proso, na primjer. Eto, koji je bazna namirnica. Ali imamo mnogo magnezijuma, ili tako? Tako i bazna je baš namirnica. Izuzetno zdrava proso. I može da se kombinuje sa slatkim i sa slanim. Neverovatne stvari se mogu pogledati kod tebe. Ono što ti nama stalno pokazuješ na svom Instagramu, to je kako da biramo hranu koja nije baš preopterećena otrovima raznoraznim. Šta je to što bi prvo savjetovala nama, na primjer, starijim ženama, ćoravima, pa ne vidimo one, na što da obratimo pažnje? Da ponesete lupu, šalim se. Ne mogu, kažem ti, dosta mi je što moram i cvikire, da nosim još i lupu da nosim. Pa hajde da biramo, pričali ste o povrću i voću koja nije idealna, onako savršena jabuka jedna koja nije ni udarena. Znači da biramo voće i povrće koje bismo i vidjeli kod naše bake i deke u bašti, je li tako? Znači to ne mora da bude savršenog izgleda voće i povrće, kao što je na primjer taj beli luk. I zašto mi moramo u Srbiji gde se gaji fantastičan beli luk, zašto mi moramo da jedemo kineski beli luk? Ja hoću domaći i to je to. Pa zato što je jeftiniji. Da, ali opet i beli luk se ne jede u nekim ogromnim količinama. Ti uzmeš jedan čen, jel tako, i dovoljno ti je. Kada je kao skupa hrana ta, ne treba preterivati, sad pojesti kilogram banana, ne znam sad, ili kilogram jabuka i sad kao to je sve skupo i nije može da se zaobiđe to i da se nađe, eto na pijacama ima kod tih baka i deka, kupiš nekoliko paradajza, nekoliko krastavaca. Znam, Nastasija, ali da li si svesna toga koliko ti vremena moraš da posvetiš prvo svojoj edukaciji, ogroman broj žena od toga što radi 8 plus sati u toku dana, dođe kući, mora se pozabaviti domaćim zadacima, čišćenjem kuće, kad vi imate vremena za edukaciju o tome šta je zdravo, šta nije. Znači, da li postoji negde nešto, kako bi rekla, tablica ukratko, ono, da makar znamo u sekundi na što da obratimo pažnju? Moraju da se promene prioriteti, to je isto tako. Znači, da se stavi da samim tim što mi pružamo primer našoj deci, znači mi jedemo zdravo i onda će i oni jesti zdravo. Ne mi naknadno posle da ih učimo i ti treba i to i to da jedeš zdravo, a mi sa strane se negde krijemo i jedemo neke čokoladice. Znači, prvo je primer, jel tako? Kada se okrene proizvod, obavezno da se okrene, nema veze što možda ne vidite dobro. Ako vidite da je sastav ovoliki, znači bacaj to. Pa nema, mislim, nema smisla uzimati. To je toliko
prerađeno kao to maslinovo ulje, to je toliko svega i svačega ubačeno da nema razloga. Mislim, meni je najveća fascinacija ljudi bila, trenirala sam i pijem vodu. Mislim, ja inače samo pijem vodu i limonadu, ništa drugo ni ne pijem. I sad neko mi je dao onu kao vodu, nešto kao aktiv sa nečim unutra. I ja nešto ono pijem, nešto malo slatkasto, ne sviđa mi se lajda kao tečnost je. I onda pogledam ovako, providno, znači nema, nije napisano baš slovima, nego kako je providna etiketa, pa sad ono jedva nazireš da, ne znam, 100 mililitara ili 200 mililitara toga ima 150 kalorija. Voda. Da. Kao voda, kao aktiv, to ti kao hidrira telo. Šta me bre hidrira, ovde trčim sat vremena, čovječe, i na kraju ne potrošim to što bi trebala. Jesu to te skrivene, kako bih rekla, fore koje proizvođači koriste, ne bili, mislim, naravno prodali, jer je imperativ zarada. Tu ima još jedna teška istina, a to je da svaka od tih voda koja je flaširana ima raznoraznih, međutim, znate, pored toga od čega je napravljena plastika, jedno međutim, drugo međutim, koliko je prošlo od vremena njenog punjenja. Zato što, iako je to, recimo, voda sa izvora, neka od naših čuvenih banja, koje imamo Bogu dragom hvala. Ali nisu više naše, samo da znate. To mi je odavno poznato, ali eto, bar se ovde nalaze, pa ćemo može biti doći do njih. Treba voditi računa od vremena. To je opet rok. Nikada nismo gledali rok vode. Nikad u životu kao voda, šta rok. Razumete, ali gledajte, da samo pomenemo ono sa početka priče, onaj oksidoredukcioni potencijal tečnosti. Voda koja izlazi iz zemlje je naelektrisana zemljom i nosi i dalje oksidoredukcioni potencijal u minusu. Dobro. I ta voda, probajte, otiđite na neki od izvora, popijte vodu i vidjet ćete da ćete mokriti puno, puno sati kasnije. A popite flašicu vode ili recimo vodu iz čaše i vidjet ćete da 15 minuta do pola sata vi ste u toaletu. Zato što se ponašate kao protočni boiler. Zato što u stvari ta voda ne ide u našu ćeliju. Znači ne ide u našu ćeliju, nego samo prođe ovako, malo nas spere i ode u bubrege i to je to. Jer našem telu treba snaga da, odnosno vreme i odgovarajući fermenti, odgovarajući metabolički procesi, da li ima vreme za to ili nema, ko zna šta smo mi već poradili po našem telu, pa ono mora da servisira ili srce ili jetru ili mozak ili ne znam koga. Razumete? Da li ima vremena da tu vodu iz oksidoredukcionog potencijala u plusu prevede u minus? Ja sam imala priliku da izmerim potencijal vode u jednom trenutku u Beogradu, baš kod sebe u ordinaciji, dok sam imala aparat za merenje potencijala koji je bio plus 500. Vode su bile minimum plus 100 flaširane. Od 100, 120, 150, 200, 250 i tako dalje. A nama treba minus, između minus 50 i 90. Što znači da svaka od tih voda unešena je za nas protočni bojler. Mi smo protočni bojler. Ali, kad ste žedni, popijte i vodu sa ulice, kad ste žedni. Pijte sve. Telo će se potruditi da prevede to iz tog potencijala u minus. Ali imajte na umu da voda koja nama treba je voda u minusu. A to znači voda sa izvora, voda iz žive supstance, da ne kažem iz voća i povrća, se mnogo bolje apsorbuje nego bilo koja druga voda. I da ne bude hladna, ledena. To je još plus. U Kini kad sam bila, nema da dobiješ vodu sa ledom. Dobiješ ovako orošenu čašu i gledam što je hladna. Popije ono... Topla. Topla. Kao čaj. Zahvalite se. Malo. Da, i onda su mi objasnili da ta tradicionalna kineska medicina, zapravo Kinezi ne piju hladnu vodu, zato što kod njih ta drastična razlika između temperature onoga što unosite u svoj organizam zapravo blokira želudac, bubrege, organizam izlučivanja. Njima je samo jasno, njihova tradicionalna medicina je dosta mudra i prenosila se puno sa kolena na koleno. Mi smo našu brzo skrajnuli, a tako mudru imamo. Tako, imamo sjajnu narodnu medicinu, ima toliko lepih stvari iz naše prirode, iz naše srpske, te stare medicine. I oni odlično znaju da naše telo gubi energiju da vodu zagreje. Mi kad je unesemo želudac hladnom, mi potrošimo energiju da je ugrejemo, da bi ona mogla da putuje kroz naš sistem. A i ne ohladi me ta voda, leti, uopšte se ne rashladim, ne osveži me, što bi rekli. Više me osveži. Turci piju čaj, leti, je li tako? Tako je. Sve te istočničke kulture manje više. Da. Pa da li smo mi sa ovih prostora, se slažete sa mnom da smo nekada u našoj tradiciji nije bilo toliko pečenja, toliko nekako, ovo je ipak bila siromašna zemlja, mislim, nismo toliko imali mesa u ishrani, sada
Nije obrok, obrok ako nema bar neko parče mesa u stoje. Se slažete sa mnom ti? I mesne prerađevine, salame, je li tako? Sada se meso forsira, dodaju se i, što je meni isto ovako jedan veliki problem, dodaju se i proteini veštački, naročito ove osobe koje žele da imaju veću mišićnu masu. A, mislite na onaj whey proteini? Tako je, znači to su po meni apsolutno stvari koje ne bi trebalo uopšte da se nalaze na meniju niti sportista, niti da kažem nas koji se bavimo amaterski nekim vežbanjem i jer vi znate koliko je potrebno surutke uopšte da bi se napravilo ono veliko pakovanje proteina. Mislim, to... Ja tvrdim da je to neki prah, neka hemija, nema to veze sa ničim prirodnim. To je ozbiljna hemija i meni se sve češće javljaju pacijenti sa intolerancijom na upravo proteine mleka, ne samo na laktozu, nego i na kazein, tu su i neki drugi proteini, A1, A2, tako da u poslednje vreme sam primetila, na primjer, da je mnogo više osoba sa intolerancijom na kazein i na laktozu nego što je bilo ranije. I koji imaju vrlo diskretne simptome, to su neki osipi, neko oticanje, nadutost, nisu pečati po koži i one klasične alergije. Nego su ozbiljne poremeće i rada organa. Poremeće rada digestivnog trakta, tako je, koji su suptilni, ali opet prisutni i koji ometaju normalno funkcionisanje te osobe. Hoću da mi sada da dotaknemo malo, Nastasija, i taj gluten čuveni. Mislim da se, naročito Amerikanci, ovi koji se bave zdravom, iskreno više plaše glutena, bog te mazu, nego nuklearnog oružja. Šta je to gluten i zašto je toliko opasan za nas? Pa ja smatram, evo, odmah da kažem da on nije opasan za nas. Opasan je samo za ljudi koji su intolerantni, odnosno alergični u stvari na gluten. Znači njega nema potrebe da ga izbegavamo. Naravno, ne treba da jedemo sada tonu testa, tonu hleba i sve. Onda to stvarno telo malo odreaguje. I tako dobiješ, ali mislim, netoleranciju na gluten. Tako da to apsolutno nije opasna stvar, kažem, jedino za ljude koji su alergični. I stvarno, evo ja ga, pa da kažem, ajde, ne obraćam nešto puno pažnju na to. Jedno vreme sam baš htela da isprobam. Ja sve isprobam na svojoj koži da vidim kako ću se osjećati. Znam, videla sam. Da. Koliko si luda. Da, i gladovanje i tako dalje. Ishvatila sam, izbacila sam ga jedan period, mislim, isto sam se osjećala u suštini. Da, nikakvo, ono sad kao mnogi gube neku energiju ili šta već, na kraju sam ga vratila u ishranu, a da ne obraćam pažnju na njega. Ja sam primetila recimo da kad sama umesim testo za pastu, pošto kada pravim pastu, umesim sama testo i razvučem ga na onoj mašini za testeninu i ta me recimo testenina nikada ne nadima. Znate li šta je problem u toj priči glutenskoj? Davno, kada smo imali stare oblike pšenice, količina prvog klas te pšenice je bio, hajde da kažemo recimo ovako, neka 2 do 3 cm. Danas je klas duplo veći. Da bi on bio duplo veći, industrija se potrudila tako što je pšenici dala razne hormone u stablo. GMO, je li to to? Još uvek nije GMO, ali vrlo blizu. Što je dodala hormone prvo da stablo bude debelo, čvrsto, da može da drži tako veliki klas. Zatim koristite totalni herbicid tipa Roundup koji uništi sve bilje naokolo da bi ta pšenica ili kukuruz koji želimo kao selektivnu vrstu na nekom imanju da dobijemo. Ali nažalost kad sam se uhvatila tog Roundupa da dodam jednu vrlo, vrlo bitnu stvar, to je vrsta jedinjenja koje se nalazi, glutaminat fosfat koji se nalazi u Roundupu koje pšenica brzo uvuče u svoj klas i upakuje ga, te mi dobijamo prvo dupli sadržaj glutena, dvostruko veći nego što je nekada bio. I taj tužni fosfat koji, s obzirom da je u samom imenu nosi ime fosfat, a to je nešto što je osnovna hrana biljci, bude direktno ugrađen u taj klas, te vi zajedno sa tim glutenom dobijete još mnogo što šta. Te
u našim tužnim crevima dobijemo jedan inflamatorni proces gde taj glutaminat fosfat pravi bukvalno rupe na tankom crevu. To je uslovno rečeno rupa. Jasno mi, ali oštećuje slozokožu. Oštećuje slozokožu i dozvoljava da prolaze krupni molekuli, a treba da se desi jedna obična, divna, lepa apsorpcija. Te tako stradaju naše creva i danas imamo mnogo, mnogo izražene oblike raznih intolerantnosti, što nekada nije bilo, raznih vrsta alergija, što također nekada nije bilo. Te je zapravo problem u tipu proizvodnje, znači u tim novim sortama i zaštiti zemljišta. Razumete, Roundup je katastrofa selektivnih herbicida koji uništi sve naokolo, ali nosi taj otrov koji se ugrađuje u klas i ljudi ga unose kroz pšenicu, unose kroz testa. Te je zato da danas to problematičnije nego što je bilo. Ali i lepo je primetila mlada dama zato što je ona već promenila svoj način ishrane. Ona je već u mnogome, nju je život poterao, muka ju je poterala da promeni. E zato bolje da ne razmišljamo, bolje da ne čekamo da nas muka menja, bolje da se informišemo i da krenemo, da radimo nešto na sebi, da menjamo životne navike. Ali iznad svega opet bih se vratila personalizaciji. Neće isto biti vama, neće isto biti meni, neće isto biti vama, nikome. Hvala vam što ste to rekli, stvarno, zato što ta generalizacija je jedna koja je... Dobro, mre, žene, šta da jedem? Kako da se zdravo hranimo? Nastasija, kako zdravo da se hranimo? Kako zdravo? Jednostavno. Jednostavno. Mnogo jednostavno, ništa. Imate mani na razmišljam sad upravo ono dvorište ispod moje kuće da porem, da zasadim sama. Nego razmišljam, imam smogu kad to pokvasi taj, pa šta ćemo tek onda da unosimo u organizam? Što manje industrijske hrane prerađene? Šta je industrijska hrana? Upakovana hrana na policama. Evo, koji hleb da biramo kada dođemo? Mislim, moramo jesti leba. Pa, okej, da, ali može i da se on vrlo lako, ne mora ni da se mesi, može samo ovako da se umuti, da se... Izvini, to nije hleb. To nije hleb. Hoću onaj hleb što je moja baka mesila, pa ga stavi ovako, pa ga ovako oceče. Ništa mi od njega falilo nije. Nisam bila debela, nisam imala... Pa to je bio onaj sa kraćim klasom, gde je bilo malo glutena. Ali može to sa speltom da se pravi takav hleb. Može, naravno. Ali on nema puno glutena, je li tako? Ne, ima manji sadržaj glutena. On je svarljiv. Da, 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 i manji glikemijski indeks. Aha, zato i ne bude onako onaj hleb što ovako... Ne može da naraste. Ne može da naraste. Da, bude onako malo gnjecav i ne bude onako prelep, onaj vazdušast. Ja sam 1000 puta pokušala kod kuće da napravim to nešto kao jako vazdušasto. Ali ne može i pomirila sam se sa tim. To nije u stvari hleb, ovo je hleb. Jer gluten pomaže da to bude naduvano. To je kao da to znam, da i kvasac, je li tako? A kvasac još plus priča. Je li kvasac zdrav ili nije? Po mom mišljenju, kada se meša sa tim pšeničnim izbeljenim brašnom, nam ne prija nikako i nije zdrav. Kada se pomeša, onda dobijemo ono... Aha, naduvenost. Da, da. Je li zdrava, Tatjana? Izvinjam se, molim. Vidi mene, Tatjana. Nema problema. Tijana, je li zdravo, na primer, čekaj, kvas, ili imate šta ono može još? Šta smo hteli da pitam, ali zdravo još? Ražano brašno, one kako se zovu ovsene pahuljice i to, je li to zdravo? Ovsene pahuljice imaju visok glikemijski indeks i tu su najčešće greške koje ja vidim nutricionista kada dođu pacijenti kod mene na kontrolu, zato što se daje ovsena kaša ili vrlo često vidim palentu za doručak. Oni imaju visok glikemijski indeks, dovodi do brzog lučenja, veće količine insulina i vi ste posle ovsene kaše vrlo brzo gladni i u stvari verovatno upadate ukoliko imate, na primjer, insulinsku rezistenciju, hipoglikemiju, koja vas ponovo otera da uzmete nešto da pojedete. Pošto ste u hipoglikemiji, to će naravno biti prosti ugljeni hidrat ili neki šećer, jer ćete tako brzo nadoknaditi energiju koja vama nedostaje, ali ste vi realno u problemu, vi ste u hipoglikemiji i vaš mozak traži šećer, uzet ćete ponovo nešto što nije dobro, ponovo ćete izazvati lučenje insulina. I to ide tako u nedogled. Vaš pankreas ima neki svoj... Insulin je... Ja samo da još jednu stvar zabetoniramo. Insulin u prevelikoj količini u našem organizmu je jednako otrov, je li tako? Vrlo je toksičan za naše ćelije. Pa on je tu prisutan da bi rešio vaš problem. On je tu doban. Ne mogu da kažem da je toksičan, jer da nema insulina vi biste imali dijabetes. Tako je.
Ne, ne, kažem u preteranoj količini, kada je non-stop prisutno. Pa evo, na primjer, pričali smo o tome kako insulinska rezistencija upravo zbog visoke količine insulina dovodi do razvijanja malignih ćelija. Višak insulina će gurati višak šećera u masnoće. Vantelesna oplodnja za šećer je nemoguće sa većom količinom insulina, to zna. Masno tkivo vam je jedan metabolički organ, jedan od najvećih metaboličkih organa koji luči puno hormona i jako puno citokina koji su u stvari odgovorni za stvaranje te hronične inflamacije koja vam je u osnovi arterioskleroze najvećeg ubice današnjice. Šta ću da... Mehanizam sad razmišljam samo kad dođem kući ovako kad stanem iz frižidera, šta će biti ovacije? Najbolje je da bacite sve namirnice koje su pune šećera, koje su prerađene. Ajde u najkraćem, pošto moramo završavamo ovaj sat. Da li su zdrava jaja, klimnite ili ne klimnite? Da. Yes. Ono, kako si rekli, iz prirodnog uzgoja, organskog, ili tako? Pa ne mora baš da bude organski, ali bar domaća, gde je slobodno da hoda. Da, ide na suncu, što je jako bitno. Dobro, to si objašnjavala, to će isto da nam objasni. Imate tamo one kategorije na jajima, nešto, kako, što veći broj... Broj 3 je iz kaveznog uzgoja. A gde stoje ti brojevi? Pa na kutiji ima ovako, samo najsitnim slovima, ne da ti treba lupa, nego, mislim, ali piše 3 crtica kavezni uzgoj. I onda ide 2, to je podni uzgoj, pa onda ide 1, gde je slobodna koke. Ja, hvala Bogu, kupujem. Je zdrav med? Jeste. Med. Ali se vraćamo na personalizaciju. Vraćamo se na personalizaciju. To zavisi kome, Goco. Dobro. Je li zdrav sir? Sve je zdravo. Sve je zdravo. Zdrav je domaći sir koji nije punomastan, sa kojeg je skinut... I koji nije prah umešan sa skrobom i tako dalje. Koji nije napravljen sir da liči. Nemamo zdravo i bolestno, nego imamo samo vama treba ili vama ne treba. Vama odgovara ili vam ne odgovara, zavisno od stanja gde smo. Vraćamo se opet na personalizaciju. Hoćete doći ponovo, molim vas. Bukvalno smo ovako zagrebali. Jel se slažete, moramo ovo da ponovimo. Ovo je stvarno, jer imamo drugu temu. Idemo na reklame. Opominjem Emilija 300 puta. Izvinite, hvala vam što ste bili. Marina, Tijana, ti ostaješ. Nastavimo pričom o zdravlju. Vidimo se za koji minut. Da vidimo čega se živi.